Pričamo o sankcijama, sankcije su ekonomske mere. Nek nam neko tačno kaže koji paket sankcija, na koju vrstu robe i usluga. Mi pričamo o sankcijama kao da je to neka opšta stvar. Mi vidimo da se stalno sa zapada uvode razne sankcije na različitim nivoima, malo, malo, pa proširuju obim sankcija. Na koje tačno robu se odnose sankcije, na koju vrstu usluga? Nek nam neko to kaže. Kakav je to paket sankcija? Mi baratamo sankcijama kao nekakvim pojmom, a pojma nemamo. Pa ima sedam paketa, ja koliko A ne, mislim, ne, Evropske unije. ako treba Da da li uvodimo, biste vi pristali na bilo koji? ako treba da uvodimo sankcije, nek nam se tačno kaže na šta se tačno misli kad pričamo o sankcijama. Da li biste vi prešli taj Rubikon i rekli da, ajmo da razmislimo koje sankcije bi bile Pa nisam ja delotvorne? Cezar da prelazim Rubikon. Dakle, ja sam lično protiv uvođenja sankcija bilo kome, a pogotovo onih sankcija koje ćemo uvesti sami sebi. Nek dobro razmisli svako kad odlučuje o tome, a taj neko ko odlučuje sam, to je jasno ko dan, tako da šta god mi sa ove strane opozicije ili sa one strane opozicije odlučili ili se pitamo, zapravo ne utiče na konačnu odluku. On ima najveći broj poslanika u tom parlamentu, ima svoje koalicione partnere koji su takođe dobro prošli na ovim izborima, pa nek se dogovore. On ima problem sami sa sobom da se dogovore. Evo, pogledajte samo na šta je ličila ta poslednja sednica oko tog izveštaja. Dakle, to je jedan teatar u kome su uloge vrlo jasno podeljene. Dakle, imamo jedne koji su, zovemo ih desno, zovemo ih tradicionalisti, koji ne daju ništa. Ne damo Kosovo, ne damo, nećemo Evropu, ne damo, ne damo, ne damo. Onda imamo jednu drugu grupu koji su s desne strane, u kojoj pripadam ja, koji bi prodali praktično sve. Prodali bi rođenu majku, prodali bi Kosovo, optužuju nas da smo strani plaćenici, da ćemo prodati Kosovo. Imate ove klakere njegove, te statiste koji čini najveću grupaciju u tom parlamentu, koji kada aplaudiraju, dižu promaju, stvaraju u onoj sali. I imamo glavnog reditelja koji je umislio da je Stanley Kubrick, koji režira Odiseju Srbija 2022. I da se mi ne zavaravamo i ne foliramo, ajde druže, imaš najveći broj poslanika, ja sam ga pitao šta je tvoj plan za Kosovo. O Kosovu ćemo... Ne, ali tako funkcioniše sve. Dakle, mi smo bili u poziciji da se izjašnjao od nekom dokumentu gde je taksativno nabrojeno šta je on tamo pregovarao. Dakle, o tome se ne izjašnjava, nego da vidimo šta je konkretno plan za Kosovo, za koje nema ništa. Od nas se To je tražilo, sledeći samo izbor. završavam, Da. od nas se tražilo ono što nikako nemoguće da se dogodi, da se složimo, da se Srbi složi. On to vrlo dobro zna i mi smo sad učestvovali po ko zna koji put u nekakvoj farsi. Ajde, lepo nam recite šta konkretno te sankcije znače za određene slojeve ljudi, od onih koji sa Rusije, onih poljoprivrednika, voćara, koji žive od jabuka koje izvoze na to tržište, do svih tih koji rade u tim fabrikama, leme kablove za 300 evra, koji ako oni odu, ostaće bez tih 300 evra. Ajmo konkretno, što rekao Đorđe, da vidimo šta konkretno za svakog građanina znači ako uvedemo ili ne uvedemo sankcije.